Beograd je prvi put naseljeno 1866. godine, tada su došli Nemci u Belo Blato koji su i oformili selo. Međutim, oni su to bili vrlo kratko, nekih 20 godina i onda, pošto to, u to vreme 1877. godine bila velika poplava, poplavila je naselje, oni su se iselili u Rumuniju, više se nisu vraćali. I onda je Mađarska država raspisala kolonizaciju 1882. godine i tada je drugi put se naseljavaju ovde Slovaci, 180 porodica iz Padine je došlo i ponovo su oformili ovde naselje. Odmah iza toga su se doseljavali ostale narodnosti kao što su ponovo Nemci, Mađari i Bugari i oformili su selo koje kontinuirano živi sve do današnjeg dana. Recimo još za vreme Tita je otišlo dosta ljudi koji se manje više nisu ni vratili. Neki su se vratili, ali jako malo, ali sad u ovo zadnje vreme se puno ide u inostranstvo, najviše se ide sad, Slovaci idu u Slovačku, tamo nalaze poslove, a ide se i u Austriju, Nemačku, ko gde se snađe. Tako da možemo govoriti da je sigurno jedno 300 ljudi otišlo iz Belog Blata. Čak idu i čitave neke porodice. Ti imaš 19 godina i koju školu si završila? Završila sam srednju ekonomsku školu, Smet Trgovac. Znaš šta mi interesuje, ti si bila najbolji đak u svom razredu. Tako je. I kao najbolji đak u svom razredu, ti si dobila mogućnost da završiš četvrtu godinu, ali si odustala i pre si se odlučila da ideš napolje. Zašto? Tako je, zapravo odlučila sam da završim višu školu. I to mi je sad trenutno u planu. Naravno, za to treba novca, svakako. I recimo da odem u Slovačku je bio i jedan od tih razloga. Ono što je definitivno problem, to je što mladi kada izađu iz škole, ne samo iz škole, i sa fakulteta, ne mogu da nađu posao. Znači, to je definitivno problem koji postoji. Dok država ne krene napred, dok ne bude potrebno kadrova, zaista taj problem će biti. Učenici, dece definitivno sve manje, znači u Srbiji vlada bela kuga, gube se odeljenja, svake godine sve manje upisujemo dece i to je jedan problem. Znači, to su veliki problemi koji su pred školstvom i pred prosvetnim radnicima. Nije učitelj kriv što ima tri deteta u odeljenju, zaista nije kriv. Ti imaš pasoš Slovačke kao nacionalna manjina ili... To nije pasoš, to je kao radna dozvola Slovačka. Tako da to je samo za rad, nije pasoš njihov. Samo za Slovačku isključivo. I to si striktno napravila zbog toga da možeš da radiš tamo? Tako je. A kako očekuješ da nađeš posao u Slovačkoj? Pa, za sad preko interneta sve. Ima zaista dosta ponuda. Lepo može, mislim, da se zaradi. Okej su ponude, ima dobrih poslova, ima manualni poslovi, nisu teški, može svako da ih savlada. Recimo, mi smo radili u skladištu, zaista su bili laki poslovi. Mm-hmm. A kaži mi, ti si to našla bukvalno preko interneta? Da. I nemaš neki strah kad tako nađeš neki posao da ćeš biti prevaren? Naravno, to uvek postoji. Pre svega zato što ljudi sa srpskim pasošem idu na crno, bilo gde da idu, oni idu na crno. Tako da uvek strah postoji, ali šta ćeš, moraš. Pa kako se ide na rad u Slovačku, ne može drugčije nego na agencije. Dakle, moraš ići preko agencije. To je stvari na crno. Mi nemamo pasoš Evropske unije, oni nas prijave kao radnike sezonske tamo i mi odlazimo. Iskreno ti kažem, ja sam našao agenciju koja je iz Novog Sada i sve sam se usmeno dogovorio. Dakle, ja nemam nikakve garancije i svestan sam da je to veliki rizik bio, ali kad smo otišli tamo, morao sam da čak i fizički pretim tom iz agencije da bi počeo posle nekoliko dana da dobijam neke pare. I tu su često preduzeća koji imaju ogromnu glad ponekad za radnom snagom koja je mlada, koja je produktivna,
produktivna znači da je moguća eksploatacija, recimo, ako je produktivnost i ako ti radnici nisu svesni svojih prava i koja je celokupna strategija, koja je cela priča u svemu tome. Znači, imate radno intenzivne sektore, gde često trebate stajati pored tih linija i trebate biti brzi i oni isto gledaju da se uzimaju mladi koji mogu još fizički to da podnesu, ako ne znaju svoje radna prava još bolje, ali sa druge strane oni isto gledaju i to da i znaju unapred da ljudi ne mogu to, mnogi ne mogu to izdržati dugo i zato je recimo ta fluktuacija jako visoka i oni recimo zato se strateški opredeljuju zato da rade sa recimo tim privatnim agencijama. Rad na traci meni nije predstavljao veliki problem u početku, ali nemoj da zaboravimo da ja 12 sati radim svaki dan i kada ti ceo dan stojiš pognut, ceo dan radiš rukama u jednom mestu, ne možeš da se krećeš, koliko god da si fizički jak i spreman, ne možeš da izdržiš to nad više dana. I jednostavno imao sam problem da su mi ruke oticale. Dakle, oticali su mi ruke i leđa su mi se raspadala. Ali šta ću, čutim? Jel vidiš šta se desilo? Mi kada smo došli tamo, oni tebe prosto proveravaju na par radnih mesta, kada se ta provera završi, dakle, ima onaj jedan Koreanac koji dođe sa štopericom i meri. I ti ako ne možeš nešto uraditi za određeno vreme koje on zacrta, recimo, ako ne mogu da stavim plastični oplat u ekrana za 8 sekundi, odnosno tog trenutka kaže sledeći. I nema tu više rasprave. Od moje grupe, 20 ljudi koji došli iz Srbije, preko te agencije, 10 se posle nedelju dana vratilo kuću u svom trošku. Ovde u Mužlji, u predgrađu Zenjina, najveći je broj migranata. Zato što ovde živi mađarski živalj, koji je 2011. dobio mogućnost da uzme pasoš Evropske unije. Mužlja je imala izuzetno veliku privlačnost 80-ih i 70-ih godina 20. veka, kada je bila potrebna industrija, ženska i muška ruka, radna snaga je bila potrebna. Onda iz okolnih mesta, iz Lukinog sela, Beloblata, Mihalova i iz okolnih sela su se doselili. I sad, pošto nema ekonomske sigurnosti, onda oni odlaze. I to je to talna procedura, ali sad dolaze, sa druge strane, dolaze koji kupuju zato što dosta su jeftine kuće u mesnoj zajednici Mužlja. I uglavnom tu su socijalni slučaj, mi znamo iz Skotskih i Pribaleški da imamo puno socijalnih slučajeva koji dolaze roditelji sa niskim primanjima ili su nezaposleni ili privremeno, povremeno zaposleni, na osnovu toga su uglavnom su socijalni slučajevi. Koliko su žitelji Mužlje odlučni da odu van Srbije, vidi se po tome što prodaju svoje nekretnine. Sada se u naselju nalazi više od 100 kuća koje se prodaju. 2,5 godine, znači ne postoji agencija gdje ja nisam dao. Da prodajem farmu, prodajem kuću, prodajem zemlju, sve prodajem. Pa nisu nas, jel nas trojica ili četvorica su nas kontaktirali. Da. I to neki prevaranti. Sa druge strane, mislim da ni gradska uprava, ni država nisu uticali na to da ne dolaze do asimilacije mađarskog živalja, jer nema tu na nacionalnom osnovi zastupljenost nacionalnih manjina, kao to bilo za vreme stare Jugoslavije, za vreme Tita. Na osnovu nacionalnih pripadnosti mogli ste da budete član, ne znam, nekog... da budete član gradske uprave i tako dalje. Tako da vodila se struktura koliko je bilo zastupljeno Mađara, Rumuna, Slovaka, toliko je bilo ih i u tim društvenim zajednicama, odnosno u izvršnom veću i tako dalje i tako dalje. O tome se ne vodi sad računa. Šta je tebe ponuklo da odeš u inostranstvo da radiš? Naravno, kao i ostale, više sila prilika. Ja sam, hvala Bogu, imao lepo radno mesto i
ja mislim da sam se dobro snašao, ali političkim uticajem i ekonomskim uticajem to je prestalo da bude stabilno. I onda sam ja probao par mesta tu u Srbiji da radim i nekako osjećam taj neodgovornost sa strane poslodavaca da te ljude pomognu u smislu tome da održe taj posao, da ekonomski se stabilizuju tu i onda sam odlučio da moram odavde neki korak da napravim. Građani i građanke, drago mi je što ste došli. Danas imamo tu čast i privilegiju da zatvorimo još jednu fabriku. Fabriku koja je do pre mesec dana radila punom parom. Jeste... ova fabrika je brojala 800 zaposlenih, a sada će svi ti ljudi ostati bez posla i... da poritimo u periodu, mogu vam reći da za svaki izgubljeni posao stojimo mi ljudi iz vlasti. Naravno. Hvala. Ne vidim da moja država brine o vlastitom stanovništvu. To je ustavna obaveza. Nama se stanovništvo osipa, imamo demografsku katastrofu. 7 miliona i nešto hiljada stanovnika u Srbiji ima 3 miliona domaćinstava, od toga na 3 domaćinstva jedno nema krov nad glavom, odnosno postanovi su. Znači, kako zemlja sa makroekonomskim pokazateljima na nivou Afrike treba da se priduži Evropskoj uniji? Razumete? To je van svake pameti. Ona bi na fakultet. A od čega? Taj fakultet košta, ne? Nije besplatan. Mlađa čerka, tek išla šesti razred. Pre nego što smo otišli, ja sam prekinuo, u stvari čerka se toliko naljutila na mene, ona je uporno tela da ide na studije neke, znaš. I to u Novom Sadu i sve to, ja kažem, dete, ja jednostavno ne mogu. Ja mogu sad da prodam neke krave ili zemlju, imaću 2 meseca, a šta posle? I kažem, ja sad ona nije tu, ali bi mogla i ona da to kaže, ja kažem, ajde, prodat ćemo mi sve krave, isfinansirat ćemo mi to, i gde ćeš posle da radiš? Šta ti žena kaže za put i za posao? Rekao sam je da je vreme da konačno mi odemo u obećanu zemlju. Ovo društvo nas sve ubije, polagano. Pritiska nas sa svih strana. A ja više nisam sam svoj. Osećam se nekako... Znaš, odlazak iz zemlje mi ranije nikad nije bila opcija. Uvijek sam želeo ovde da ostanem, da ovde živim i radim. Da mi ćerka ovde... živi. Ja kad moram danas da uložim 2000 evra u to, a nisam dobio već 2 meseca, 3 meseca nisam dobio pare za mleko, jer nisam tu subvenciju dobio u zadnjih 6, 7, 8 meseci, odakle ta krava ne zna da kaže, aj sutra ću. A ti ako to je stoci ne daš, ne možeš ni da imaš. Danas se tvrdi da su osnovni razlog ekonomskih migracija nedostatak radnih mesta. Zrenjanin, nekada veliki industrijski grad, sa 50 fabrika spao je na 5. Imali smo mi ponekad i po 4-5 radnika što su radili kod nas, ali na kraju smo došli na to da opšte nismo mogli da isplatimo te radnike, nisam imao čega da im platim, razumeš? I na kraju smo ja i ona sami radili. Pazi, to ti je, znači, 24 sata. Ti radiš 24 sata, u mogućih 24, ne? Ali opet ne možeš ni toj deci, ali nije problem, radit ćemo mi i svaki dan. Znači, u 365 dana, ali daj onda da imam nešto. U čega Vojvodina će da živi ako ne živi u poljoprivredi? To, ne znam, to, jako. A je se bojite ovoga što priča da će doći ljudi iz Emirata da kupe našu zemlju i tako dalje? Da jednostavno neće biti... Pa, to ne je u redu, pazi, ja već imam 53 godine. I sada oni izdaju ove njive na 30 godina. Pa ni moje dete, ovo što imam najstarijih 30 godina, bit će stariji od mene. Neće moći da radi. I ljudi odlazu. Pa ovde u Mužlju 400 kuća je prazno. 400 kuća je prazno i to ja vidim ovu omladinu, nema. Ima nas tu 7, još malo jače ovako što držimo stoki i nema, nestaje nas. Nestaje, polako nas nestaje. Mi još koliko imamo snage, radit ćemo, ali
Ne znam. Kad smo počeli, imali smo 4-5 krava, pa ajde, ponovo ja postao tehnološki višak, pa ajde, uzeli smo kredit i kupili još stoke, ne? Da bi samo radio s tom poljoprivrednom i normalno da se izdržavam. Ako sad već radim sa 10, radit ću i sa 20. Mi uzmemo kredit sa evrom od 70 dinara. Nakon 3-4 godine, ja taj isti kredit, ali plaćam evro od 120 dinara. Razumeš? A mleko je otišlo na 22 dinara. Pa di si ti to? Sad, nema čemu ga više da bi... I onda, i to prežališ, ajde nekako smo preklapali, već kad stvarno od mleka nismo mogli da opstanemo, onda smo počeli da prodajemo telad ili bikove, razumeš? Ali dođeš na to da mlekara tebi ne isplati 3 mjeseca. Kamata na, tu, na taj kredit, samo ti stiže kamata na kamatu. Znači ti samo ulaziš, samo toneš. Znači ti što si uzeo hranu na 15 dana ili na 30 dana da platiš, ti to ne možeš da platiš. I onda tu dolaze problemi. Znači dođe onaj po svoje, onaj po svoje, a ja kad odem po svoje, ne mogu ni da uđem. Razumeš? E to je bilo problem, najveći. I tad se rodilo da idete napred? To se rodilo preko noći. Ja sam i u mlekaru rekao, znači kad sam tražio svoje pare i kad su rekli kao trenutno su blokirani pa ne mogu nešto da nam isplate, znaš uvek su imali neke priče, i ja sam rekao, sutra nemojte doći po mleka. Ipak su poslali kamion kod mene po mleka, a više mleka nije bilo. Ja i ona smo seli sa dve torbe, pošto nismo ni imali, mi dok smo bili tu, mi nismo imali garderobe, znači imao si radno odelo i pidžamo, ništa drugo. Ali stavili smo dve torbe, u jednoj je bilo krevet za naduvavanje, ono što u Iz kupiš za 3000 dinara, a u drugu su bili možda dve gaće i čarape ili nešto. I tako smo krenuli. A kako Slovačka nema dovoljno radne snage, da, šta misliš, čemu je to problem? Verujem da ima dovoljno radne snage, ali pošto su oni u Evropskoj uniji, oni imaju mogućnost da odu bilo gde. Znači i za bolje pare, ipak za njih, mislim da rade, za nas da radiš za 700-800 evra, nama je to super. Za njih verovatno im to je nešto, nije minimalac, ali ono nešto, nije nešto. Ja sam zaradio, 700-800 evra da mi čisto ostane. Sad kad pogledate, to nije ništa, to je malo. Ali, opet s tim parama ja ovde nekako mogu da živim 2-3 mjeseca dok ponovo ne odem da radim ili dok nešto ne nađem ovde. Inače, da ti kažem, agencija me na više mjesta i prevarila. Tu nema nikakvih garancija kada ti oni kažu. Ja sam recimo dobio nagradu od fabrike, što sam redovno dolazio na posao i što sam ostaje uvek kad su mi oni tražili, prosto su mi dali nagradu. Od te nagrade sam pola dobio, pola uzela agencija. I ja znam da me on prevario, ali sutra ću opet idem kod njega, da idem preko, jer kako drugčije da odem, bez njega ja ne mogu da idem da radim u Slovačku. Čovjek koji živi od svoga rada, koji postaje najamni radnik, ne može da planira budućnost. Postavlja se ozbiljno pitanje. Čemu država koja meni, kao običnom čovjeku, ne garantuje mogućnost da planiram svoju budućnost i da planiram svoj život? Sloboda, jednakost, to mi radost! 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 Ja kad sam počeo da se zapošljavam, prvo što sam radio sam slao CV, biografiju, jer sam čuo da od biroa nema ništa. Radio sam u Trexel Mayer firmi. Ok, nije loš kao posao, ali šefovi i ta proizvodnja, mnogo velika norma i traže mnogo od nas, to je neizvodljivo. Ti si odustao od tog posla i ipak si rešio da ješ napolje, zašto? Pa jer ne vidim neku budućnost tu. Jeste ok bila plata, što se tiče Srbije, ali zbog toga, zato što Nemci kad dođu, to jest, pošto je to nemačka firma, Nemci kad dođu, oni inače drugačije odmah počinje rad, a kad oni odu, odmah imamo neke veće norme. Subotica je drugi po veličini grad u Vojvodini i nalazi se samo na 10 km od granice sa Mađarskom. Stanovništvo ovog grada čine preko 20 nacionalnosti.
Najviše ima Mađara, oko 35%. Subotica je bila industrijski centar sa više srednjih preduzeća. I to mogu reći na evropskom nivou, uzmimo samo Fidelinku, Sever. I Bratstvo agrokombinat je isto bio jedan od najboljih agrokombinata u zemlji, ja mislim čak i u Europi. Nestankom tih preduzeća nema više rada, nema više radnih mesta. Subotica je specifična po tome što je pogranično mesto i više nacionalna sredina, tako da su mladi mogli lako da dobiju pasoš mađarski i da odlaze u Evropu. To im je bila prednost. Budući da nisu mogli da ovde nađu u dogledno vreme nekakav posao koji bi ih, ajde, zadovoljio iole, dosta mladih je iz Subotice otišlo u beli svet. Jesi kad si završio školu probao da budeš na birovu za nezaposlene? Ne, pošto ja sam imao sreće, ja sam čim sam završio srednju školu, ja za nekih par dana sam našao odmah posao u laboratoriji za ispitivanje građevinskih materijala i konstrukcije, tako tamo sam radio 3,5 godine, ne puni 4 godine, tako da... A kaži mi, kad ti je prvi put pala ideja da napustiš zemlju i dobiješ da radiš u zdravstvu? Pa, kad sam počeo tamo da radim, znači, plata mi je bila minimalna, znači, smiješno, sad ne znam da li sve im da kažem, 7000 dinara je bila moja plata 2004. godine. Tako da, sad računajte koliko je to onda bilo. Onda mi je prvi put palo na pamet da idemo negde. Tako da, ali nisam planirao da idemo u Nemačku ili Austriju ili u Englesku, samo odavde da idem, pošto nemo, nismo imali para za ništa. Da li je taj pasoš u stvari pomogao ili bi jednostavno trend izlaska bio iz zemlje i bez toga? Pomoge. I to mnogo. Tako da, jer ne verujem da bi sa srpskim pasošem mogao da izađem u Englesku da radim. Tako da, iskreno da vam kažem. 1. januara 2011. godine Mađarska je uvela zakon o dvojnom državljanstvu i tako omogućila mnogima da dođu do pasoša Evropske unije. Oni koji su želeli dvojno državljanstvo morali su da ispune dva uslova. Prvi uslov bio da imaju pretke rođene na teritoriji Austro-Ugarske pre 1921. godine, a drugi uslov je bio srednji nivo znanja mađarskog jezika. Ja mislim da je to samo olakšalo. Jer ko se odluči da menja svoj život, ko se odluči da hoće da ide odavde, konkretno na pitanje, taj će naći načina. Ja mislim da je ovo samo olakšalo mnogim ljudima, da naprave taj korak. Pa majka insistirala najpre zato što veruje da ovde nema budućnosti i da će mi to biti potrebno za nešto buduće. I jednostavno i otac planira isto da ide negde u inostranstvo da radi, jer tu jednostavno sve je manjak posla. I ranije su odlazili nekog što je imao želju da ode, ne? Ali sad svi su samo tražili, pazi, svi su i išli što su radili na crno. Ali ovo ti je bilo odskočna daska, znači ovo je, znači Orban Viktor je uradio nešto za nas kao Mađari. Pazi, on je uradio za neke Mađare u susednu državu. Pa što meni nije odradila moja država ovde? Ne? Pazi, mi kad smo dobili te papire i sve to i kad smo prešli preko i kad smo malo došli sebi da smo shvatili, pazi, 40 godina si živio ovde i radio si sve, pa nisi mogo nekako da napreduješ, ne? A tamo što smo odradili za godinu dana, ono ti dođe, razumeš? Ja kažem, svake godine kada bude trebalo da se glasa, taj Orban Viktor je toliko zaslužio od mene da ga zaokružim, razumeš? Pazi, on je meni, kao stranom državljaninu, ne, pomogao nešto. Pa ja kažem, da je ta država meni nešto odradio ovde, ja bi isto glasao. I je li bilo teško te papire ovde? Dosta je bilo teško, zaista imam mnogo papira, nije to samo 2-3 papira, dokumenta, zaista mnogo, dosta papira, skupljali smo možda oko 2 nedelje, 2 i po nedelje. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. Je li to gospođa Ana? Da, izvolite. Ja se izvinjam, Robert Faj je ovde. Ja sam prikupljao ovu dokumentaciju za ovaj dvojno državljanstvo, za mađarski pasoš. Da. I Jako vas slabo čujem, gospodine. Aha, ja se izvinjavam, možda telefon nešto.
Znači, prikupljao sam ovu dokumentaciju za to dvojno državljanstvo i treba mi sada ta biografija na mađarskom jeziku. E sad, ja vas zovem, dobio sam vaš broj od jednog mog druga, on je radio nedavno kod vas taj prevod te biografije, pa me interesuje, jel vi to radite i dalje? Da, da. E pa ovako, ono što mene sad interesuje, šta bi ta biografija trebala da sadrži od podataka, koje informacije, šta bi ja tu trebao da navedem u toj biografiji? Pa znate šta, to je obično vaša... rođenje, vaš datum, vaša generalije u stvari, da stane na papir A4 formata. Dobro. I ukratko ovako objašnjenje, mislim, čime se bavite, koliko imate godine, mislim, to se zna već samim tim rođenjem, datum godine rođenja, da ste bračno zauzeti, bračostanje, gde ste bili zaposleni i koju kvalifikaciju imate. Uglavnom, najosnovnije podatke. Objasnite vaš životni tok. Dobro. Danas je petak, ja bi to sad recimo za vikend mogao da napišem, jel u redu da ja to donesem vam u ponedeljak, pa da vi to prevedete? Da, možete, donajte u ponedeljak, ali neće biti odmah gotovo, pošto imam neke obaveze dosta i tako da ne može biti odmah danas za sutra, nego malo sačekate pa ću vam javiti, važi? Dobro, odlično, znači onda smo se u načelu dogovorili. Samo još jedno pitanje, kažite mi, a koliko bi mene to koštalo? 50 eura. Aha, dobro, u redu. Ništa, onda smo se dogovorili pa se onda vidimo u ponedeljak, u redu? Važi, hvala vam puno, prijetno. Za pasoš Evropske unije, bilo mađarske, bilo bugarske ili drugih zemalja, nije često vezan za njihovo poznavanje jezika. Jednostavno, samo želja da se dobije taj papir kako bi se otišlo u inostranstvo. Ti si, kao i svi koji su dobijali sada te pasoše mađarske, išao da položiš zakletu tamo? Naravno, jeste. Ja znaš jedan deo da mi ponoviš sa toga, te zaklete, ali bi jedan deo, ne treba ceo, sam jedan deo. Ne. I to me je sramota zato što sam ja bio i u skautima i tamo smo učili, ali trenutno sad ne. Ovako odjednom ne. A to specifično na mađarskom? Jeste. To znači isrecituje se narodna himna, imamo jednu narodnu pesmu, to je što je Petar Fišando napisao, čini mi se, secite ako sam grešim, i te dve stvari daju identitet Mađarima. Naravno, isto kao što smo mi nekad imali pe Jugosloveni, sad, pomognite mi, koji je sad himna? Bože pravde. Bože pravde. Koje meni je malo specifično, jer to je samo drugi čin iz jedne opere i ne osjećam kako je to. Ok. Ne. Znači, kratko rečeno ne, ali... Znaš, tamo je najveći problem po meni bio što te niko ne tretira kao nekog normalnog čovjeka, nego prosto kao nešto što ti moraš da radiš i da ćutiš i da trpiš šta god da ti se desi. Nije lepo da kažem, ali mi kada smo došli tamo, nas su smestili u kolektivni smeštaj koji, iskreno, ne mogu reći da je prljav, ali ne zadovoljava neke ljudske potrebe, jer ne možemo nas 10 da koristimo isti kupatilo. I ovo da vam kažem, postoji jedan baš odbojan odnos prema Srbima, valjda nas smatraju nekim najgorima. Po meni najgori su Kinezi, jer vidim da njih jako gledaju popreko, a bilo i njih tamo, zato što se osjećaju. Dakle, oni njima smrde. Kako se rešava problem kad je neko bolestan? Pa ništa, uzmeš lekove i lečeš se. Najteže, što sam sam sebi postavio neka pitanja i bojanje. Znači, to što sam se bojao, to je ipak novo okruženje, no naravno, mađarski mi je maternji jezik, znači, s tim nisam imao problema, ali
svako se boji kad promeni svoje okruženje, ostavi svoje prijatelje, porodicu, ono, što mu je normalno za svaki dan naš nije život. I šta je bilo najteže? Možda da prihvatim da sam ja napravio taj korak da izađem. Mira! Jo! Mislila sam da nećeš doći uopšte. Izvini što kasnim, imala sam nekih problema. Izvoli. Ovo je za tebe. Za mene? Yes. Jo, hvala, nisi trebala. Je li ovo tvoj voz? Jest. To je moj voz. I uskoro će da krene. Pa ne znam, kad me pitaš šta je najteže, pa najteže je... Ma sve je teško, nema tu šta da bude lako. Nije to, to nije nikako lak posao, ni fizički, a drugo i mentalno, da budemo vama jasni. Ja sam video žene koje su dolazile, koje imaju decu po, u školskom uzrastu, 7, 8, 10, 15 godina. Ja pitam kako žena ti ostaviš dete tamo, ja sam ostavio isto sina koji ide u peti razred osnovne škole. Kako ostaviš sina? Ona kaže bolje da dođem i da mu donesem kući da lebe jede nego da, da, se, da sedi sa mnom gladan. Znači mi smo morali da svi odemo tamo i da radimo. I to, tu nema šta, znači sve je teško. Najteže je to što ti nemaš nikakvu mogućnost da se tamo krećeš jer ti si tamo stranac. Drugo, jezik je najveći problem. Dakle, Slovaci me nisu ni pogledali kada pričam srpski i engleski. Samo slovački. Znači, ko zna slovački, možda i nešto može da mu da radi. I da napreduje nekako, i da nađe lakši posao. Mi drugi smo se držali jedni drugih. Brate, uradimo svoje 3 meseca kući i da živimo onda s tim parama što smo zaradili. Mladi ljudi u ovom uzrastu negde se zapravo najčešće pitaju ovaj, da li treba bežati, gde treba bežati, zbog čega i tako dalje, ka čemu. U ovim godinama većina nekih razgovora sa nekim vršnjacima ili mlazim ljudima se negde zasniva na tom pitanju odlaska ili ostanka. Zapravo više odlaska nego ostanka i tih planova. Ali zaista, znači, mene to malo počinje da opterećuje, ljudi više nisu fokusirani neke teme na koje bi trebali u ovoj životnoj dobi da budu fokusirani, oni su fokusirani na to kako da odu odavde i to jeste žalost. Uslov? Pa veća zarada, više otvorenih radnih mesta, da ljudi mogu da rade sa tom školom s kojim su završili, to jest taj smer što su završili, da rade taj posao, da ne moraju da biraju posle posao neki drugi i da rade to što ne vole, jer sve manje posla čime ljudi vole da se bave. Ja mislim da tu ne bi mogao da ne vidim sebe. Znači, kao što sam rekao, tamo možda negde vidim sebe, ali tu u Srbiji trenutno u ovoj situaciji ne. Svake godine iz Srbije odlazi sve više mladih ljudi. Protekle godine, 2015. iz Srbije je otišlo 58.000, od kojih svaki treći je bio fakultetski obrazovan. Namerno se marginalizuju, te naša, dakle, ta intelektualna siva masa, bez koje nema društva, odlazi iz ove zemlje. Zašto odlazi? Zato što su mediokriteti zauzeli vlast i mediokritetima smetaju sposobni. I nije tačno da oni rone suze nad sudbinom ljudi koji odlaze. To su krokodilske suze i za toga je njihov smeh. To samo pokazuje da se ova vlast raduje tome što najpametniji odlaze. I završit ću sa jednom rečenicom. Najnovija istraživanja su pokazala da je srpska nacija na mentalnom nivou daleko ispod evropskog proseka. Ova koja je ostala u Srbiji. A to znači da su roletne pale.